Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Novosadski autoput. Ovo se snima u 12 sati, tačno u podne. Pogledajte, molim vas, kako ovo izgleda. I prema mostu, i od mosta prema delu Novog Beograda, prema Bežanijskoj kosi. Nepodnošljive gužve u svim delovima grada. Ja ovaj put prolazim sa desne strane, idem, obilazim putem da vam pokažem izlaz prema fabrici vakcina i da vidimo taman uspuh šta se to sve dešava, da li uopšte postoje neke dalje priče o tome i naravno da li su odrađeni bili trotoari deo puta, sve što je trebalo da bude odrađeno na tom delu gde se nalaze kuće i Belmax centar. To je bilo ono što je povezano, je sada vidjet ćemo ispriloženo da li je tu završeno to što je trebalo da bude ili još uvek nije. Ostanite na istom mestu. Ovuda se skreće, desno da ne bi išli na autoput. Ovde čak i policija kontroliše saobraćaj, verovali ili ne, u 12 sati saobraćajci moraju da su na mestu. Eto zašto je gužva. Ja ne pamtim da sam vidio ovoliko automobila. Radim danom u 12 sati ovde, stvarno je čudna neka priča, ne znam šta se dešava. Da ne može nešto zatvoreno, pa ljudi moraju da prođu ovde ili je nešto drugo u pitanju. Sad ćemo vidjeti, u svakom slučaju idemo dalje pa ćemo proceniti o čemu se tu već radi. Sa leve strane, Belmax centar, tu znate da je trebalo da se zida nova zgrada, novi poslovni centar, međutim, odustalo se naravno od onog trenutka kada je tržni centar počeo da se pravi u bloku, od tog trenutka su ovde radovi zaustavljeni i vratilo se na staro. Dosta firmi je ovde smešteno u ovom delu. I sad izlazimo polako prema novom delu puta. Ovo je novi deo. Kao što vidite ovde je odrađeno. Deo za pešake, trotoari, sve. Ovde je situacija dobra. Sada imamo znakove za sužavanje puta. E, ovde deo ovaj koji je bio kritičan. Ovde još nije završen deo trotoara, ali dobro je to. Ima još nekih sitnih radova. I još jedan sloj mora da se presvuče asfalta. Ovo je znači put prema fabrici vakcina, sa leve strane naravno deo autoputa sa kog isto možete dođete paralelno sa ovim novim delom. Ovde se generalno ništa nije menjalo od trenutka kad je napravljen put, od tog trenutka sve funkcioniše kako treba.
čisto, uredno, održava se, zelene površine koje su jako bitne. I ovdje naravno imamo šahtove na sred puta, to je ono što ne možemo da promijenimo. Put je odličan. I sami možete vidjeti. U jednom trenutku je bio samo jednosmjeran deo puta, međutim postoje su promijenili trake. Sada je dvosmjerno da možete doći na svoje odredište. Jer ja ne znam koji genij je pravio put pa da ga ostavi da bude samo jednosmjeran u dve trake, to nikako nije dobro. Znakove su prekrivali, ne znam zašto, šta se tu dešava, šta je poenta. A i dalje nisu skinuli tamo iza mene, sad vidim znakove za jedan smer, znači na onom delu i dalje ne možete voziti dvosmjerni saobraćaj, samo jedan smer i dalje. Autoput. Sad ćemo staći do isključenja tamo da vidimo da li je slučajno tu neki posao bio, da li ima isključenja koje je planirano bilo prema autoputu ili se i tu stalo sa radovima, mada ne očekujem da ima bilo šta. Sa leve strane. Kao što vidite, nije završen put. I dalje. Neverovatno listinica. Desne strane naravno naselje koje je napravljeno, nove kuće, niz, i dolazimo polako do fabrike vakcina. Kao što vidite, nema nigde nikoga, sve je prazno. Dobar dan i dobrodošli pred kraj videa, naravno da se i ovako oglasim. Iza mene fabrika vakcina, vidjeli se, nema nigde nikoga, ništa ne dešava. U Ujedinjeni Arapski Emirati, Kina i mi, naravno, smo vlasnici ove fabrike koja bi trebala krenuti sa radom, to jest trebala je već da krene sa radom još prošle godine.
Međutim, u stvari ne prošle godine, u stvari izvinjavam se, ove godine, marta meseca je trebala krene. Međutim, kao što vidite, nije se ništa dalje dešavalo. Šta je problem? Ne znam, navodno, čekaju se neke mašine ili tako neka priča, neka licenca koja je potrebna. To je bila druga priča. Da li je sve to tako? U svakom slučaju očekujemo da to sve zaživi. Vidite kako izgleda, put je perfektan, sve je dobro. Napravljeno sve kako treba. Sa ove strane, kaže, će biti još nekih novih puta u budućnosti. Pratit ćemo, jer sa ove strane treba prolazi i pruga, kao što znate, pa ćemo to sve da ispitamo u budućnosti. Eto, dragi moji, to je ekstremni snimak samo za vas. Ostanite i sutra na isto mesto. Prijatno pozdrav!